Dobro jutro i dobro nam došli u nastavak jutarnjeg programa. Krećemo sa našom pričom o generaciji 2013. Na društvenim mrežama Facebook i Google Plus do sada je više od 500 pratilaca koji aktivno učestvuju u komentarisanju studentskih tema i dilema. Ove nedelje studenti su se družili sa maturantima 9. i 14. gimnazije i razgovarali su o pripremama za studije i o problemima koji mogu da se nađu pred budućim brucošima, ali su pričali i o tome kako da odaberu pravi fakultet. Državni ili privatni fakultet. Dilema za roditelje i buduće studente. Kakva su iskustva onih koji su već doneli odluku? Pisala sam državni baš zato što sam sigurna da je kvalitet obrazovanja koji smo mi dobili daleko bolji nego na privatnom fakultetu. Ne bih podelio direktno fakultete na privatne i državne, već na programe koje jedni ili drugi nude. Ja sam zbog programa izabrao moj fakultet. Šta buduće studente najviše muči u vezi sa ovom dilemom? Koja je glavna prednost privatnog u odnosu na državni fakultet i obrnuto? Ono što ja mislim da je prednost jeste ta što ima mnogo više prakse. Nekde sam se vodila time da na državnom fakultetu dobijemo kvalitet, dobijemo širinu i uče nas da razmišljamo. Kako je stanje s državnim fakultetima? Da li ima praktičnog rada na samom fakultetu? Da to nisu projekti van fakulteta? Nažalost, na nekim fakultetima je takva situacija. Da ćete završiti fakultet, da nećete znati najosnovnije stvari, da primenite u praksi. Studije vaše pružila ono što ste očekivali na fakultetu ili ste razočarani ili ste oduševljeni, dobili ste više nego što ste očekivali? Dobio sam negde i više nego što sam očekivao, jer sam vidio da zaista onaj ko hoće se trudi, on dobije prosto priliku da se pokaže. Možda sam malkice očekivala više, u smislu da možda učimo neke konkretnije stvari i nešto savremenije. Kad bi opisivala ponovo, da li bi opet opisala državni ili privatni, zato što uglavnom se neki odlučuju za privatni fakultet, zato što su mnogo bolje uslovi studiranja i neke možda olakšice. Mislim da je diploma ekonomskog fakulteta, državnog ekonomskog fakulteta, zaista vrednija od diplome nekog privatnog. Ja ne mogu govoriti u ime svih privatnih fakulteta, jer ne znam kakva je situacija upravo na tim fakultetima. Ali za moj znam šta sam radio protekle 4 godine. Sa svojim znanjem izlazite na tržište, ne samo sa diplomom. Nije samo zbog toga zato što je privatni, nego zato što ljudi koji idu tamo upisuju samo da bi mogli da otkupe ovaj diplom. Privatne fakultete niko ne priznaje. U razgovoru za posao niko ih neće uvažiti. Šta se pokazalo u praksi? Nama iskustvo govori da poslodavci pre svega gledaju koja su praktična znanja i veštine kod kandidata i koliko brzo kandidati mogu da donesu profit kompaniji, nevezano za to da li su završili državni ili privatni fakultet. Na kraju odluku ipak donosi poslodavac. U praksi se pokazalo da, bez obzira na vrstu diplome, upornost i zalaganje imaju prednost. Vi sve aktivnosti generacije 2013. godine možete da pratite i na društvenim mrežama, na Facebooku i na mreži Google+. A vidimo do Gorice i Dragane sad.